Poštovane dame i gospodo, veliko mi je zadovoljstvo da vas obavestim da je Demokratska stranka završila sa prikupljanjem potpisima za kandidovanje na izborima ove godine na svim nivoima. Dakle, sinoć smo zvanično predali drugi listu za pokrajinske izbore i ovim putem bih želela da se zahvalim svim našim sugrađanima u Zrenjaninu, koji su, ali i šire, koji su juče došli i podržali nas svojim potpisom, jer rok od svega nekoliko sati za koje smo skupili i više nego potrebnih, i veći broj nego što je bilo potrebno za potpise, je stvarno bio kratak i zato smo veoma, veoma zahvalni svim našim sugrađanima. Ono što nas sada očekuje jeste kampanja. Ona neće biti mnogo duga, ali sigurno će biti teška. Videće se razlika, posebno u medijskom smislu, između pozicije i opozicije, ali mi ćemo to nadoknaditi tako što ćemo razgovarati sa našim sugrađanima kako u samoj stranci, ali tako i na terenu. Ono što je nama jako važno i ono na čemu ćemo insistirati u narednih mesec dana jeste da svaka stranka javno predstavi svoje kandidate za najvažnije pozicije i njihove biografije. Ne govorimo samo o odbornicima, mada su i oni jako važni, nego i o kandidatima za gradonačelnika. Koga to Srpska napredna stranka smatra za najuspešnijeg, najsposobnijeg i najuglednijeg čoveka koji bi mogao da ovaj grad izvede iz krize u koju su je doveli? Nas to jako zanima. To važi i za Srpsku naprednu stranku, ali i za druge stranke. Mi nemamo šta da krijemo, mi smo ponosni na našu kandidatkinju, doktorku Gordanu Kozlovački, mi smo spremni i već izlazimo i sa njenom biografijom i ona je spremna da gostuje u svakoj emisiji, da razgovara sa građanima na ulici, na bazarima zdravlja i tako dalje, i smatramo da bi i druge stranke, ukoliko se svoje kandidate ne stide, trebalo da učine isto.